Bok ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft. Dobro, ako ste gledali prvu, značite ko je ovaj imbecil. Što si našao? Šum sa biračnim ovim sranjima. Zabravio sam ime. A nije, ne. Okej. Render sedmica. Šta igraš, na normal, na far? Na far igram. Ostani kod kuće, ja sam daleko, već otišao, neću se znat vratiti. Okej. Nisi više sluga, svoga ljubav. Ive, sam ti trebam reći da je ovo malo zeznuto. Ko je umro, reci mi iskreno. A? Da ti si glup. Da, šuti. Uglavnom, tebe se neće baš puno čut zato jer ovo ne snima dobro Skype i... Pa skinut ćemo raidku onda, šta, nije bad. Šta? Isto ko Skype, samo neki drugčiji software. Čekaj malo. Skinut ćemo program koji se zove raidku, znači on ima software ugrađen. Igraš Minecraft, prilagoditi se svi za Minecraft. Ako igraš kod, sve ti se prilagoditi za kod. Jaki ovce, 3-4 ovce, ostani kući. Poubijaj to sve i dođi doma. Već postavio kući. Okej, ja sam pocepao drvo, imamo 60 ovog logova, još jednu jabuku. Ja imam 3 jabuke, sebe jabuke nisu baš bezveki. I kolaču. Ako imam 4 vune, koliko ih imam kući? Jednu. Evo je, i 6 je tu. I to su sve 6 bijele. Pokraću sve ovo da dobijem što više vojni sad kad sam... Okej, ćeš doći doma ili? Ne, još ću kada budem pošao umirat od gladi i kad ostane bez hrane. Bo jabuka lebdi u zraku, nije mi skupo. Ne, ekološka. Nisi više sluga. Baki, sam ti rekao da sam na Baki to završio sve spam. Ja, što sam? Da, našao kako prekrasno. I da, ljudi, brzo ćemo otvoriti veliki bucket server. Na kojem ćete moći igrati svi vi jer ćemo staviti link. Jabuka. Išao sam na rizik kopat s Iron Pickom pa... A, prestani pjevat. Imamo jake mašne, ćemo imati, možda se dobro. Stew. Opet, koliko gljivi je. Još nema nikakve špilje, To je jer si gnjiv. a na razini 20 smo. Dobro, još 10 donje i to. Okej, ovo je za plakat, ljudi dragi, oprostite što je to ovako gnjelo, ali... Da ubijem oslika, šta kažeš? Šta će ti? Po na Bakitu su neki otkrio neke nove naredbe. Možeš firebole baciti, možeš kao Da, znam. kitty go boom. Znači baciš mačku. Da, znam. To nije neke creepere. Kako ću proživnosti utrovat, plakat ću. Misliš? Bojaki, imam 15 pork čuka kod sebe. Hrana uskoro prestaje biti problem. Zapravo ne uskoro, nego već je prestalo. Jaki isto ću ja skinut ovo pa ćemo moći se svičat ako ti bude bad neki. Okej. Šta kažeš? Što? Hidem je zato jer još hostam serveri, neće mi podržavati, ja mislim trokat će mi strašno. Okej, našao sam redstone. Sad ćemo vam ovu epizodu ili drugu epizodu ćemo vam pokazati jedan lag sa jedan glitch sa redstone blokovima koji pokazuje X-ray i možete vidjeti sve šta je ispod vas. Jako pomaže u majnanju i u svemu. Samo radi na redstone bloku jer je redstone blok najnoviji blok koji je došao. Zapravo jedini kojeg nisu popravili. 1.5 je došao redstone blok.
ali sad u 1.6 je došao, ok, lava. Tu bi mogli biti dijamanti. Na 10. razini sam, lava. Mogli bi biti. Jaki da idem na pustinju ili da idem na pašnjake? Ide na pustinju. Pa neću idem na pašnjake, idem nadi za villageom i za hranu. Pa u pustinji će ti biti onaj sand. Evo još resona, to je to. Ive, pustinja ti je bolja jer lakše nađeš tempel. Ako nađeš tempel imamo i sedla i kosti i možda name tag. I onda možeš ići na pašnjake, traži konja i... Nije meni da konja, ja samo želim što više hrane. To nam je, jer normalno da ćemo umrijeti koji put. Nadam se da je to je pustinja. Jer nisi više sluga svoga ljubavnika. Ok, našli smo još... našao sam još... Krave nam trebaju... Krave nam trebaju za kožu. Za knjige. Da napravimo poslije uopće. Pa šta si htio dobiti? Halid, prestani pjevat. Još je od ove sam dobio 4. Evo, pogledajte mi brightness. Evo, to je brightness kad hakirate 100.000. I kad majnate ovako, torčevi vam ne trebaju. Ne treba vam ništa. Ajma da li ovo nije pustinja, mamo je. Basement, najbolja mapa koju sam gledao negdje. Ivan, polako se vraćaj doma, da vidimo koliko još imam. Imamo još 3 minute, da, polako dođi doma, napravit ćemo krevet i idemo spavati. Ajma, napravit ću krevet u divljini. A Ive, na Kenja i dođi Ne doma. znaš kamo sam došao. Tamo setaj spawn point onda. Evo da li je ovo? Moraš ići ja. Da, moramo ovo brzo završit. Još 3 minuta je. Ja ću ostati ovdje u Wilderness, neki pripremi što trebaš, nećemo ići spavati na 3 minute. Nek bude dan. Ok, evo ljudi, evo sad ću vam ovo brzo pokazat i moramo stvarno. Ja ti pokažem, možeš na game odstaviti ako nemaš da redstone dovoljno. Imam. Ali svejedno da smrad nemoj biti. Nisi više sluga svoga ljubavnika. Kad se napleše. Bogako da nas bači, ne. Šta se dereš, Robert, da je snijem? Mama, volim. To je moj prijatelj Ivan, iskazuje ljubav prema svojoj majici. Šta znam ja? Ja je... I evo ljudi, ovo je taj glitch koji ide ovako. I da, kao što vidite, X-ray. Samo da vidim, ok, imamo minutu, znači... Što sam našao? Ispod kuće nam je špilja, Ivan. To što nisi znao. Ljudi, doviđenja, vidimo se najvjerojatnije sutra ili neki drugi put. Doviđenja. Aj, pa ko je? Kbo.